Evo, poštovani gledalci, izrekao sam da ćemo da nastavimo priču sa čovekom koji je u Valjevu neposredno, da tako kažem, spona za sve ovo što se događa. Branko Manojlović, vi imate udruženje građana, Da, dobrodošli, da. koje se bavi raznoraznim stvarima, između ostalog pokušavate i ovdje da pomognete. Ja eksplicitno sam tvrdio i ovdje u prethodnoj emisiji da Valjevo nije bombardovano osiromašenim uranijom, jer ja sam bio na svim mestima gde su padale bombe i gde su mereni ti radiotopi, toga nije bilo. Ali već sam rekao i prethodniku, u Valjevu imamo jednu epidemiju kancera i ona može biti posljedica hemijskog zagađenja, s obzirom da je Krušik često bio meta, tu ima mnogo hemijskih materija koje su tokom bombardovanja gorele. To je sad neka i druga priča, da li bi se mogla da nadoveže na ovu, šta vi mislite? Pa ja mislim da je osiromašeni uranijum lično uticao na porast karcinoma u Valjevu. Nema osiromašenog uranijuma u Valjevu. Ima. Nema. To vi kažete. Međutim, utvrđeno je da je bilo u Krušiku. Nije Drugo, utvrđeno. u Srbiji, u Evropi, osiromašeni uranijum, ovaj karcinom je porastao za 6,5 u Evropi, a u Srbiji za 18,6. Treće, doktorka radiologije i onkologije Danica Grujičić je dala svoj potpis da je osiromašeni uranijum uticao na karcinome. Još jednom, ja sam vam prečitan pre 2 godine. Evo, pogledajte, nije bitno. Limfa žlijezda i karcinom jezika. Zato u govoru imam ove smetnje. Gde ste vi Ja sam radili? radio u Elindu, ali sam bio u Hrušiku. Jer Elind montaža, turiste vjerovatno, ona je izvodila radove u Hrušiku. I znači, non stop smo bili dole. I A i sad, kako ne sad ovi može ljudi, neko da mi sad i čuje. rade tu ljudi, tu ne, Šta znači radi? mora da... Jesmo raščišćavali. Drugo, u vašoj domaćoj bašti ubirete paradajz i kažete nema ništa. To je jedna čestica koja se ne vidi pod mikroskopom. Vi uzmete, pojdete. E, šta se dešava? Dešava se da se negde aktivira, a A kako negde ne ne aktivira. pokazuju, zašto ne pokazuju onda Geiger Millerovi brojači i povećanje radioaktivnosti u jednom delu valja? To je nemoguće. Ja mislim da Ne pokazuju. pokazuju. Kako ga smo Kako je, ja sam najzagađeniji? bio na svakom Pa bombardovanju. jesmo najzagađeniji Pa u Srbiji? hemijska je zagađenje hemijske prirode, Pa ja ne mogu nije šta dodam pitanje presvojim. uranijumske prirode. Dobro, to nije ništa sporno, možda vi Ne ne mogu šta možete da dodam razumete. presvojim doktor prava Stelja Aličić je objasnio sve. I to je tačno. I mi se moramo boriti za naša prava, da nam država i pomogne, da ostvarimo, mislim, ovim ljudima da pomognemo. Ne meni, nego ljudima. Evo, od čega su umrli najviše u Valjevu? Moja čerka radi u bolnici, umrli ste karcinom ili infarkt. Pa E, dobro, to je mora od to. nečeg da sumre. Razumem ja to. Vas, gospodine Milinović, ja vas dobro Je, razumem. dobro. Pazite da vam kažem, ja sam razgovarao, pravio sam ja tu emisije i znamo šta se radi i jednostavno samo ne znamo tačan uzrok. Sigurno ovo što postoji na Kosovu i jugu Srbije nije uzročnik isti u Valjevu. Ali da ima veze sa bombardovanjem, verovatno ima. Ima. Verovatno ima. Ovo, Kome izvini. da se vama, jel vama treba da se obrate Da, eventualno da, građani koji da, imaju problema sa je, jeste. kancerom, a Meni treba, misle da je to posljedica nekog da, rada u Krušiku? meni treba da se obrate, da popune Gde se nalazite? punomoće. Ja se nalazim, pre sam, bilo je to u Karađorđevoj 57, međutim, zbog korone ne, u Matije Gubca broj 10. Koja ulica? Matije Gubca. Matije Gubca broj 10. Jeste. Jel košta to šta? Ne košta ništa. Dobro. Mi ništa unaprijed ne uzimamo. Ne po ovom predmetu, po svakom predmetu. Dobro, to. Kad čovjek naplati, ako naplati, ajde kažem ako naplati, onda Se normalno refundiraju troškovi. procenat ide advokatu. Ali kad naplati na svoj tekući račun, Dobro, dobro. nema šta.
Razumem, ja se zahvaljujem i eto.